svaliranja po prvi put, ja ću upozoriti našeg starije člana, ali po prvi put, možda i po posljednji put solistu našeg Dina Somišljajina, da nam izvedemo lijepo radio. A on koji svi razmaženi članovi Hore ima neke posebne uslove, pa nek nam kaže šta to njemu treba. Prije svega, assalamu alaikum. Pošto je ovo meni prvi solo nastup i nije baš sve jedno, ima dva zahteva od vas, ako možete da mi činite. Jedan je telefone da izvadite i ove lampice da pišete telefonije. Isto, da napravimo jedno zvezdano nebo veliko. A druga stvarčica je ta da meni trebao bi neko iz publike da mi pomogne malo, ako nije problem neki. Evo, jel mogu ja da izaberem? Završio soliranje. A ja ću, koji svi nametljivi ljudi, prvi da vam čestitam, neko me sa